22-godišnji Kinez juče napao decu nožem dok su išla u dnevni boravak u Cirihu u Švajcarskoj. Troje dece je povređeno, jedno teže, javila je gradska policija. Napadač je uhapšen. Tri povređena petogodišnja dečaka, od kojih je jedan teže, dobila su prvu pomoć i prebačena su u bolnicu. Za sada se ne znaju razlozi za napad. Otkriveni su samo državljanstvo i starost napadača. Niko drugi nije povređen, rekao je za France Press portparol gradske policije. Prema prvim izveštajima, jedna negovateljica je sa nekoliko dece išla u dečiji boravak. Nešto posle podneva jedan mladić ih je napao nožem. Zaposlena u boravku je uspjela da savlada napadača uz pomoć jednog čoveka koji je bio prisutan. Oni su zadržali napadača dok policija nije stigla. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.